Dobrodošli. Idemo odmah u suštinu. Danas govorimo o čipovanju ljudi. Ne znam koliko znate o tome i danas ćemo pokušati da objasnimo ili da nađemo neki odgovor na pitanje da li je to revolucija ili korak bliže kontroli. E sad, da bih mogla da vas uputim u današnji razgovor, ajde ovako. Dakle, 2018. godine Švedska je dozvolila implementiranje čipa, naravno kod dobrovoljaca. U početku je to bilo dosta slabo, možda nekih 100-tinjak, međutim, u vrlo kratkom roku preko 4000 ljudi se dobrovoljno javilo i implementiran im je čip između kažiprsta i palca, dakle ovdje negdje. I taj čip u stvari zamenjuje ključeve, zamenjuje viza karticu, zamenjuje otvaranje i zatvaranje garaže. Dakle, ima tu neku svoju, ajde da kažemo, svakodnevnu svrhu. Možete da kupite, da platite kartu voznu ili autobusku i tako dalje. I sada, dakle, veliki broj građana Švedske od 2018. uživaju u dobrobitima kombinacije tehnologije i veštačke inteligencije. Sa druge strane, imate implante koji se ugrađuju u mozak. U pitanju je kompanija Ilona Maska, Neuralink, koja je osmislila, pa može se reći, neku vrstu transmitera, dakle, između kompjutera i mozga, dakle, zove se telepatija, naravno. Tiče se 64 tanke niti, dakle, niti veličine vlasti kose, se ugrade u mozak kod ljudi kod koji nemaju udove ili koji ni na koji način ne mogu da se kreću. Dakle, signal koji mozak proizvodi da želi da se pokrene, šalje se u kompjuter. Kompjuter to, dakle, obradi i šalje informaciju telu, to jest mišićima, i tako dolazi do tih voljnih pokreta. Dakle, zašto sam vam ovo sve rekla? Dakle, sa jedne strane imate čip koji ugrađujete sebi, dakle, palac i kažiprst, kojim plaćate kartu, plaćate račune, dakle, ako ste zaboravili ključeve od kola i od automobila, dakle, ok, tu je. Osim toga, da, postoji mogućnost i da tu deponujete osnovne informacije o sebi u slučaju neke nesreće ili nezgode. Imate osobu koja treba da se javi, da se to nešto dogodilo, imate njene podatke i tako dalje, kao i podatke o osobi koja čip nosi. Sa druge strane, ovdje sam pripremila malo papirića. Dakle, u maju 23. godine ta kompanija Ilona Maska je dobila dozvolu od Američke uprave za hranu i lekove, dakle, koja je krovna institucija, da može da se na takav način pomogne ljudima koji ne mogu da se kreću. Naravno da mislim da je to sve podstaknuto i situacijom kroz koju je prolazio britanski naučnik Stephen Hawking. E sad, ali uvek postoji zebnja. Koliko smo mi uopšte spremni za takvu vrstu poboljšanog života, ajde da to tako kažemo. Imate nekoliko stvari o kojima treba voditi računa. Prva stvar jeste povreda privatnih misli. Da li kompjuter ili već šta, koji deponuje naše misli, dakle, podatke o tome šta se dešava u našem mozgu,
Da li oni mogu biti pročitani, snimljeni i sutra zloupotrebljeni i da na neki način neko ima uvida u naše najintimnije emocije, osjećanja i tako dalje. Dakle, to je prvo. Drugo je, naravno, hakovanje i manipulacija. Šta ako se ta vrsta podataka nađe, ako je taj čip koji je, dakle, ugrađen u mozak povezan na internet i sada neko to zloupotrebi, odnosno hakuje taj čip, on može, na primjer, uticati na naše raspoloženje, može na neki način praviti analizu, dakle, kao što imate one ankete koje se prave pred izbore ili da ocenite neki proizvod i tako dalje. I da li, dakle, ako dođe do tog hakovanja, tu se može možda čak uticati i na ponašanje korisnika, što nas dalje vodi do zloupotrebe podataka. Dakle, firme koje proizvode čipove i koje su na bilo koji način involvirane, da li one te podatke mogu da koriste za diskriminaciju, za možda plasiranje nekih proizvoda, za procenu sposobnosti, na primjer ako vi aplicirate za neki posao, da li na osnovu toga, da li ti podaci mogu da se koriste u te svrhe. Po meni, onako, jedna od najstrašnijih jeste gubitak identiteta, gubitak autonomije, da ne kažem slobodne volje. I da li korisnik tog čipa, osoba u kojoj se taj čip nalazi, da li ti znaš da su te emocije i ta osjećanja izvorno tvoja ili je to zbog tog čipa koji se nalazi u tebi? Dakle, da li je to stimulisano tom tehnologijom? Razumete što hoću da kažem? Dakle, ja samo kažem, ne daj Bože da neko ugradi to meni, da taj koji bi to slušao ili pratio, sam bi dao otkaz odmah. I naravno posljednja stavka koja je isto jako važna, to jeste nejednakost i socijalna podela. Neće svako imati novca za takvu vrstu pomoći. Da vi jednostavno ste neko ko je preživeo tešku nesreću, ostao invalid i nema novca uz pomoć kojeg može da mu se ugradi čip i on može da samo uz pomoć misli pokreće svoje ruke, pokreće noge i tako dalje. Sad, sve ovo gore navedeno jeste negde neka kao budućnost, futurizam, ajde tako kažem, ali s obzirom na to, dakle, setimo se priče od početka, 2018. Dakle, to u Švedskoj već postoji. 2023. kompanija Ilona Maska dobija dozvolu. I ajde sad malo da vidimo šta se tu dešava, šta vi mislite o tome. Kao i uvek, vi ste mi najbolji sagovornici. Molim vas, ostavite komentar. Zanima me šta vi mislite o čipovanju. Da li biste vi pristali, da li biste se dobrovoljno javili da vam ugrade čip, pa onda, dakle, više vam novčanik ne treba, tu imate karticu, tu imate ključeve, tu imate sve što vam je potrebno. Da, bitan podatak, taj čip koji je, dakle, ugrađen, njega mogu da koriste pacijenti koji boluju od demencije. Dakle, koji zaborave. Demencija je takva bolest, progresivna, nažalost, i nepovratna, da pacijenti koji boluju od te bolesti mogu da popiju u pravo vreme pravi lek. Kako? Tako što bočica u kojoj se nalazi lek ima u sebi kod. Tako da pacijent, ako posegne za pogrešnom bočicom, to se aktivira, dakle, neka vrsta impulsa gde dolazi do pokreta nazad, dakle, to nije ta flašica sa lekom, a prava flašica, ona na neki način odobrava
prilazak i vi onda znate da ste popili pravi lijek. Ajde da se sad veloče, da se vratimo. Dakle, moderna tehnologija. Nikako nisam protiv toga, a verujem ni većina vas. Nikad vi ne znate, ne daj Bože, šta može da se dogodi. Ja lično ne bih sebi ugrađivala čip. Izgubila sam ključ, ok. Karticu sam izgubila i koliko puta. Odem u banku, pokrenem ponovo taj proces, dobijem novu, to je to. Dakle, ja ne bih pristala da samovoljno ugradim čip koji bi mi možda olakšao kupovinu karata života. Ali, ne daj Bože da se nešto dogodi, da ne mogu da se krećem, ne mogu da ni na koji način imam kvalitetan život. Pitanje da li bih pristala. Naravno, ja sada nemam novca, mislim, ni verovatno ni u budućnosti. Ne bih imala novca za takvu vrstu, ajde da kažemo, implementacije čipa u mozak, ali bez obzira. I uvek takva vrsta novina izaziva kontroverze. Ne treba zaboraviti situaciju kada se pojavila struja, dakle naizmenična. Kako su ljudi smatrali da je to neka đavolja rabota i da to nikako u kući ne treba držati i tako dalje. Znači, ako nešto ne poznajemo i ako jako malo o tome znamo, naravno da izaziva u nama strah, izaziva u nama nelagodu, otpor. To ne znači da to nije dobro. Ne znači da to nije dobro. Ali ja se uvek bojim tog ljudskog faktora zloupotrebe. Zloupotrebe podataka koji se nalaze u tom čipu. Emocija, misli koje mi u toku svakog dana imamo u svojoj glavi. Zloupotreba, ajde tako kažemo. Naravno da tu i pitanje gubitka autonomije i identiteta. Jer ako smo mi negde stvarno svoji i sami, to je ovde. To je ovde. Ovde smo mi sa sobom, naravno i u srcu, ali ako razumete šta hoću da kažem. Dakle, ovde je taj naš svet, taj mikrokosmos. I sada zamislite da neko može da zaviri bez vaše dozvole i bez vaše želje. Jedno je kad vi sa vašom prijateljicom ili prijateljem podelite svoje misli, a drugo je kada to neko koga i ne poznajete može to da zloupotrebi pa sutra da kaže evo, Zurka jako voli rebrasti čips, što inače volim. Hajde da je ponudimo neku novu vrstu, ona je prava osoba koja možemo to da reklamiramo. Dajem banalan primjer, ali razumete šta hoću da kažem. Nadam se da vam se ova tema dopala. Razmislite dobro. Čipovanje ljudi. Dakle, to nije jako daleka budućnost. Evo tu je iza ćoška. Ja jesam za korišćenje u medicinske svrhe, za pomoć ljudima kada je to potrebno. Ali zakonska regulativa mora biti jasna i precizna. Moramo da znamo šta se događa sa tim podacima, gde oni završavaju, da li će oni biti sutra možda iskorišćeni za nešto što ne bi trebalo, šta će se dogoditi. Hvala što ste me saslušali. Vidimo se uskoro, pripremam isto jednu jako zanimljivu temu. Molim vas, ostavite vaš komentar, like ako vam se dopalo ovo što ste danas slušali. I ništa, čuvajte se jer sve je ovo vivere. Pozdrav!